ovom tutorijalu vidjet ćemo čemu služi praktično state. Ovdje imamo jednu defaultno, kažemo, imamo jedan defaultni React projekat i za početak možemo da obrišemo ovaj boilerplate. Ovo nam više ne treba. Snimimo, imamo grešku. Znači moramo nešto da vratimo, a i napravit ćemo jedan običan div. I neka bude neki običan naslov. Sada pretpostavimo da imamo jedno dugme. Ovo sve da moramo da vrepujemo jednim parent elementom. Button će biti type button i imat će vrednost, na primjer, update nešto. I praktično mi ćemo pokušati da preko ovog dugmeta promenimo ovaj naslov ili ti sadržaj ovog diva. Ajde za početak da dodamo jednu varijablu koja će se zvati title i ona neka ima vrednost new title i praktično ćemo nju renderovati u ovom divu. Evo vidimo, menja se. Sada, znači, treba nam jedna funkcija koja će raditi na onClick event. Ajde, nazovemo update title. Znači, pravimo jednu arrow function, arrow funkciju. I ajde sada da vidimo nešto šta će se desiti. Na primjer, probat ćemo ovaj title da updateujemo i da setujemo neku drugu vrednost. I ovdje pozivamo u onClick event handleru ovu update title praktičnu funkciju. I šta mislite šta će se desiti? Kada znači idemo na update, klikćemo, ali ništa se ne dešava. Čudno, ajde probamo, stavimo jedan ovdje console log. Da vidimo šta nam on pokazuje. Second title, znači praktično je varijabla ima vrednost koja nama treba, međutim ova komponenta, kažemo, nije se, ili ovaj element nije se ponovo renderovao, zato nam treba u suštini state, što je praktično poenta ovog tutoriala. Sad ajde vidimo kako da dodamo taj state. Znači postoji jedna metoda useState. Vidite, ona se importovala ovdje. I ona prima dva parametra. Prvi parametar će biti praktično neka vrednost, a drugi parametar jeste funkcija. Sad možemo napišemo ovako nešto.
Ovo nam ovdje više ne treba. Ovo je let. I u stvari ovo što prosleđujemo use state-u, to će nam biti, da kažemo, defaultna vrednost, a ovaj drugi parametar jeste praktično setter, kojima ćemo da setujemo tu novu updateovanu vrednost i praktično ovde u ovom elementu vrednost će se popunjavati iz ovog ovde dela. Sada da probamo da rešimo ovaj naš problem, samo ovde ćemo znači pozvati ovu funkciju. Snimimo i vidimo sada šta će se desiti. Evo, znači, updateovalo se, ali drugi put kada snimimo, ne menja se ova ovde vrednost. Znači, potrebno je još malo da radimo na našem kodu. Ajde da napravimo jedan if else. Reći ćemo ako je title jednako ovoj ovde defaultnoj vrednosti, praktično setuj ovu ovde novu vrednost, ako nije, vrati na drugu vrednost. Snimimo da vidimo sada šta ćemo dobijemo. Evo, praktično smo dobili jedan lep fin toggle i eto, kroz praktičan primer, za šta nam služi ovaj use state u Reactu. Eto, to bi bilo to za ovaj kratak tutorial. Pozdrav!